oni računaju da će rad da traje dok oni obuče te ljude, a obuka bi se završila tek u zimu sledeću, pa onda bi kao na... Međutim, nema ništa od toga. Po meni taj će rat da se završi vrlo brzo na toj teritoriji, ali će ići kod njih. I to je ono što ne vide. Oni bi sad da obučavaju ukrajinsku vojsku, koja više je desetkovana, ona ne postoji. Jer ovi koji sad ginu, to su plaćenici. Ja sam svedok koliko je Ukrajinaca došlo u Francusku. Ogroman broj. A moja porodica koja živi u Moskvi mi kaže koliko ih je došlo u Rusiju. Još veći broj. Znači, to je otišlo. Što na zapad, što na istok. Ko je ostao? Ostali su ovi jadnici po selima koji ginu i ostali su plaćenici koji ginu. Znači, koga će oni da obučavaju? Mogu jedino te Black Water, mogu svoje plaćenike da obučavaju, ali od toga nema ništa. Taj će se rat za jedno najviše godinu dana tu završiti. Ali onda ide dalje ka Evropi. A to ide naravno preko Moldavije, pa zna se, tu smo i mi. Znači, što je dugačko to tih godinu dana, dugačko je za one koji ginu. A za nas, kad je pitanje srpsko Kosovo, nije dugačko godinu dana. Kad smo sve ovo izdržali, pa ne, meni je žao i da Albanci ginu. A da naročito ne naši momci dole da ginu, da se opet napravi neki cirkus. Kad se zna da se uskoro menja slika sveta i da uskoro ide nova Jalta, pa šta sad, de jure, de žure? Žure ovi da ne izgube svoje fotelje, jer tu su se lepo usadili i oni verovatno, njihova vlast traje dotle dok to ne zvanično ne odrade i onda odu da reportiraju svojim starešinama, jel tako, na zapadu, pa kažu mi smo, to je ono što kao Nemci kad su rekli posao je završen, i Nemci i naravno neki drugi sa Balkana, posao je završen, Jugoslavije više nema. E pa njima je verovatno cilj da to kažu, posao je završen, Kosova srpskog više nema. To je njima žurba da kažu. Da bi dobili recimo još 5 godina vlasti ili da bi ih tamo neko primio u Americi da ih ne hapsi. Jer sva ta volumenta koja je na Andrićevom vencu preko puta mene ovde u Beogradu, oni ne mogu da izađu iše iz zemlje ako nemaju mandat politički. Ako im padne politička funkcija, kako izađu iz zemlje, bit će hapšeni. Što zbog droge, što zbog prodavanja srpskih pasoša raznim teroristima po svetu, koji su ubice, teroristi, nasilnici, koji za velike pare kupuju naše pasoše jer se to prodaje. Što zbog droge, što zbog oružja, što zbog ovo, gde god krenu, bit će hapšeni. Jedini način da ne budu uhapšeni je da ostanu na nekim pozicijama političkim, kako Bajagi imaju imunitet. Mada i to više nije sigurno. I to je borba njihova za kao što rekoh, opet me praštajte, za njihova dupeta. To nije borba za Kosovo, niti je borba za srpsku istoriju, niti za srpsku omladinu koja ne treba više nigde da gine, dosta je više toga bilo. Ali, kažem, dolaze trenuci kad se to može rešiti, a da mi i ne učestvujemo u svemu tome. Jer nismo mi nikada ni bili glavni faktor. Osim što je srpski narod, oslobodilački narod, u celoj istoriji bio i narod revolucija, buna i neke pravde, mi smo započinjali sve. Ali velike svetske sile su završavale. Nismo mi završavali, nismo mi organizovali Jaltu. Jaltu su organizovali drug Džugašvili i drug Čerčil, odnosno sovjetska strana, oni koji su završili rat. Tako će i sada biti. I šta se sad tu trtimo? Umjesto da se stane, da se sačeka da se to dogodi, opet kažem, to će jako brzo biti. Bar će tu na ovom teritoriju Ukrajine, Galicije i Balkana će relativno brzo biti. A posle da se raširi ka Evropi, Americi, Kanadi, Iranu, Tajvanu, to ne znamo. To ne znamo jer vidite da svuda počinje. Kad je Iran bombar, pa kad je Iran napadnut, pa to je katastrofa. To je katastrofa, to znači zaista će biti svuda rat. Ali ovaj deo na kome smo mi, taj deo će nekako biti preskočen, jer kad se završi u Ukrajini, pa preko Moldavije, on ide sve ka zapadnoj Evropi. A mi treba samo dotle da sačekamo, mislim da će u tom trenutku kod nas možda biti najmirnije. Zašto žurimo? I to će, naravno, nisu... I ti Albanci koji žele da nešto otmu, znate, oni su vrlo... Koliko ja njih poznajem, ne poznajem ih naravno dovoljno, ali ono što putujem tamo pa vidim pa pričam s nekima,
sve to isti narod, ali mi pričamo Šiptari i Albanci, to je jedan narod, oni jako poštuju silu, oni poštuju silu i kad shvate da je u pitanju sila nečija, tu se odmah poravnjaju.